Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti jedan veoma brz kolač koji se meri samo sa čašama, znači kolač na čaše kako bi se reklo. To je jedan medenjak, veoma lep kolač, može biti posan, može biti i sa mlekom. Ja ću danas napraviti osnovnu varijantu ovog kolača. Pa evo da krenemo. Za početak mi je potrebno dve čaše od 200 ml mineralne vode ću sipati, znači dve čaše, i iste takve čaše, jednu i po čašu šećera, pola takve čaše ulje, i to ću sad sve lepo izmešati. Dodat ću 4 kašike džema od šljiva, ja ovdje imam domaći džem od šljiva. Možete dodati bilo koji drugi, ali po meni je najljepši sa džemom od šljiva. I to ću izmešati. Dve čaše brašna. Jedno pecivo. I jedna ravna kašičica sode bikarbone. Rernu sam već uključila na 220 stepeni da se zagreje, pošto vidite veoma brzo se pravi. Kad se malo zapeče kolač, smanjit ću na 150 stepeni. I dodaću mlevene orahe i nešto malo lešnika, znači 200 grama, polo toga, znači 100 grama ću dodati u ovu smesu, ovaj patišpanj, a pola toga ću ostaviti kasnije za posipanje. Vi ne morate lešnike, može samo i orasi. Tako, pola ću staviti. Opet lepo izmešam i u plek idem na pečenje. Sada to ide na pečenje. Kolač se ispekao i sada ću u tankom sloju namazati opet džem preko kolača. Kolač se prohladio i sada ću da ga isečem. Znači mekanje, vi ako volite da vam je kolač višlji, slobodno u jedan manji pleh. Ja više volim ovako kad nisu mnogo visoki, onda budu i mnogo sočniji. Sada ću da izvučem kolač. Kockica jedna. Stvarno su mekani, sočni. Ja ću probati jedan. Ukus je fantastičan. Nije mnogo sladak kolač. Jedna postna verzija, kaže može biti i sa mlekom. Probajte, napravite, vidi ste veoma brzo stvarno se pravi. Nadam se da će da vam se svidi. Do sledećeg videa, želim vam svako dobro i veliki pozdrav.